au Bóg, da za ljudi mi kad na tebe u životu, pa ti si neuspela porto zdevo, kako si bolesna. Kako javno litro, znaš ti, devojko, šta je? Boli malo što je trudna, odakle pravi si tamo ponaš? Odakle pravi si tamo ponaš? Šta će trudno u realitiju? Šta će trudno u realitiju? Da odgovorim na pitanje. Devojka je meni pisala konstantno poruke, ja sam bila učtiva prema njoj. Zašto? Zvala me na mobilni, zvala me na fiksni, tražila mi je brojeve mojih kolega. Ja sam je opet prihvatila, ajde, ima devojka problem u glavi. Može, ajde, da budem, da ne budem ja, krete možda na napad. Šta rade novi učesnici gore? Gore nova energija. Tačno, nemaš pravo da mi uzimaš prata u usta nikad više u životu. To što ona kaže da sam ja pevaljka i ovako i onako, to je zato što ona izlazi po takvim mestima, pa je navikla na takve ljude i na takva mesta. Meni je strašno bolesno od jedne žene koja je u drugom stanju da dođe ovde gde su uslovi, sve samo nisu uslovi za njeno stanje. Znači, je li moguće da je neko toliko psihički bolestan da svoju trudnoću... Ja opet razumem, nemaš da se u njen odnos sa tim čovjekom koji je napravio dete, nek je živa i zdrava, nek je dete živo i zdravo, dete nije ništa krivo, ali doći u takvom stanju ovde, gde mi dobijamo nedeljne budžete po 1000 i 2000 dinara, nebitno, ona ima i protekcije i treba, ona je u drugom stanju, ali, znači, ja tu ženu ne podnosim, jer ona je mene zvala danju i noću i pravila mi strašne probleme, strašne probleme, ona devojka nije normalna.